situacije. Hoćemo i to da guramo po tepih. A da li to može da se promeni? Nećemo rešiti problem na taj način. Kako ćemo? Mi ovde već pričamo. Pregovarački tim policije uspeo da ubedi muškarca koji na luku tramvajskog mosta je stajao više od sat vremena da konačno siđe. Na licu mesta bio je naš kolega Mladen Mijetović koji je, osim novinarskog posla, tu imao i posao, da kažemo, pregovarača. O tome pričamo sa Mladenom, ali i sa našom gošćom Tatjanom Kljun, šefom pregovaračkog tima MUP-a Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da krenemo od ovog događaja koji je bio i povod za gostovanje. Mladene, ti si se našao u ulozi pregovarača. Za vas u tom trenutku najvažnije? Pregovarate sa nekim, faktički, ajde da kažemo, od vašeg uspeha, zavisi da li će taj čovjek okončati ili neće. Koliko ste vi tada pod stresom? Šta je vama u glavi? Kako vi sebe uopšte... Pregovarački tim, ja mislim da je tu posljednjih 5 godina, 200 života ste spasili. Šta vam je bilo najteže? Ne da se sećate neke najteže, verujem da je svaka situacija teška. Hvala vam što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala. Mi bi vas puno, ima puno pitanja, ali nažalost malo vremena. U kojoj pričamo sa našim gostom lekarom. Ebole nema u Srbiji. Kolika je mogućnost da se bolest pojavi u našoj zemlji, ali da li su naši vojnici bezbedni u mirovnim misijama u zemljama u kojima ima ebole? Tema je o kojoj pričamo sa gostom, pukovnikom profesorom doktorom Radovanom Čekancem, pomoćnikom načelnika VMA i infektologom. Vojnici koji služe u mirovnim misijama u zemljama u kojima postoje rizici od ebole, u kojima je prisutna ebola, da li su oni bezbedni? To su sledeći minuti upravo posvećeni tome. Globovo u narodu poznato kao ručno nameštanje izmešteni iz globova. Kiropraktički tretman se sastoji od specifičnih blagih i bezbolnih manipulacija na blokiranom sklopu kičme. Opštine Bogatić od 9. do 10. avgusta, 9. i 10. avgusta organizuje 46. hajdučke večeri. Program ove manifestacije posvećen je očuvanju tradicije i kulture mačvanskog kraja. Sama manifestacija nastala je davne 1966. godine, inspirisana je motivom iz romana Hajduk Stanko, autora Janka Veselinovića. Tim povodom u gosta smo pozvali Darka Masarića, direktora turističke organizacije Bogatić. Dobar dan. Dobar dan. I predsjednika opštine Bogatić. Nenad Beserovac, predsjednik opštine Bogatić, je li tako? Tako je, tako je. Dobar dan. Dobar dan. A sa nama je Ivana Selakov koja će učestvovati u ovom, ali dobro, hoćeš sada da uđeš ili ćeš kasnije da uđeš? Ako si spremna, pridružim se. Ako si spremna, da, malo je kasnila. Dobro jutro. Da ih nije mnogo, kakva je to manifestacija? Ko će? Pa evo, pre svega želim da se zahvalim vašoj koži. Kad se izabere da se svi prosim, da si rekla da voliš aktivne odmore. Da. A rekla si nam sad u ovom časkanju, pre nego što smo se vratili u program, da ideš u Ameriku. Tako je. Mesec dana ćeš provesti tamo. Jeste. Malo ćeš nešto da radiš, a koje aktivnosti ostale planiraš?